Ovo su zadaci koje smo mi danas radili na času, neki od njih su urađeni materijalima, a većina nije, samo da vidim, ja mislim bar da je ovaj jedan urađen u materijalima. Neodređeni integral, parcijalni. Evo je urađeno materijalno. Ok, nije ovaj urađen, pa ćemo njega da uradimo. Dobro. A vi treba da prepoznate koji je od ovih urađen totalnim materijalima. Dakle, imamo ovaj, prvo je bio ovaj integral. Izvinjavam se, trebalo je da šeramo. Bravo, Denijale. Sad ima slike, to jest bit će slike. Evo, sad će slika, sad će. Sad će. Bez D. Jer sad ima. Ima. Integral x na kvadrat plus x puta ln od x plus 1 dx. Ok, možemo da gradimo na više načina, možemo da uvedemo smenu x plus 1 je t, pa da onda gledamo kako ćemo, možemo odmah da radimo kakvom metodom, koja metoda bi ovde išla. Parcijalna, bravo Irma! Parcijalna, odmah parcijalno. Znači, šta ćemo da stavimo za u, šta će se pojednostaviti? Ako mu uvedemo izvod, šta ćemo za u? Kad vidimo ovakav integral i hoćemo da ga radimo parcijalnom, šta ide u u? Svi osim Irme. Samo Irma ne sme da priča. Šta je najkomplikovanije? LN. LN. Nema ništa gore od LN-a. Ok. LN od x plus 1 je u. DU znamo, to je 1 kroz x plus 1 puta izvod od x plus 1, ali izvod od x plus 1 je 1. Znači dx kroz x plus 1 je u. Šta nam onda ostaje za dv? Zagrada puta dx. X na kvadrat plus x. Dx je dv. Integralimo i levu i desnu stranu. I ovo je zbir dva tablična integrala, znači x na treću trećina plus x na kvadrat kroz 2 je v. Ok, i znači dobijemo da je sad ovaj integral jednak u v. Minus integral v du. Ovo ćemo staviti da je 2x na treću plus 3x na kvadrat jedna šestina, 2x na treću plus 3x na kvadrat kroz x plus 1 dx je d. Ništa tu sad.
sad nam ostaje samo da rešimo ovaj integral. Njega možemo da rešimo tako što ga svodimo na sve lakše i lakše, ili možemo da podelimo ova dva polinoma. Znamo li da delimo polinome? Da znamo da delimo polinome. Pa mi trebalo bi da znamo, ali nismo baš sigurni, idemo da delimo. 2x na treću plus 3x na kvadrat kroz x plus 1. Odnosno podeljeno sa x plus 1 jednako je. Kako delimo polinome? Gledam najveći stepen u deliocu, to je x. S čim treba da ga pomnožim da bi dobila najveći stepen u deliocu, deljenik deliocu? Sa 2x na kvadrat. 2x na kvadrat mora da bude dvojka, ok? 2x na kvadrat puta x je 2x na treću plus 2x na kvadrat. Oduzmem. Ostaje mi jedno x na kvadrat. Još mogu da delim x na kvadrat sa x, znači stavim plus x. X puta x je x na kvadrat plus x, oduzmem i dobijem minus x. Je li tako? Pošto ovde je minus, ovde nema nikoga, minus x. I to znači da ja ovaj razlomak 2x na treću plus 3x na kvadrat kroz x plus 1. Mogu da zapišem kao 2x na kvadrat plus x i minus x kroz x plus 1. Ok, pošto je ovo ostatak. A ne, mogu sam ja to još jednom da podelim. Minus 1, minus x, minus 1, promenim znak, znači plus plus i dobijem plus 1. Znači, mogla sam da napišem minus jedan plus 1 kroz x plus 1. E sad da ga pomnožim. Minus 2x na treću, 2x na treću plus x na kvadrat minus x. Plus 2x na kvadrat, to je plus 3x na kvadrat, plus x se krati, minus 1 i plus 1 se krate. I to je to. Pa će ovo biti jednako, ovaj prvi, znači samo ovaj integral rešavam, integral 2x na treću plus 3x na kvadrat kroz x plus 1 jednako je integral 2x na kvadrat plus x minus 1 i plus 1 kroz x plus 1, ovo je ln dx, pa znači jednako je 2x na treću trećina plus x na kvadrat kroz 2 minus x plus ln apsolutno x plus 1 i onda samo ovo zamenim tu. Ok, je li jasno? Ubi se koliko je jasno. Je li jasno? Nikom nije jasno. Irma, je li jasno?
Dobro, jer mi je jasno, ostalima li jasno? Množimo ovo jednu šestinu. Jedna šestina, dva, bit će minus jedna devetina. X na treću minus jedna dvanestina x na kvadrat, je li tako, plus jedna šestina x i minus jedna šestina ln, apsolutno. Plus i plus c. Znači, ovo je u suštini jednostavan zadatak pod uslovom da znate da podelite dva polinoma. Slikali, mogu dalje. Možete ovaj zadatak ako hoćete da napišete ovako. Znači, ovo je jednako integral x što množi x plus 1 ln od x plus 1 dx. Ako će vam biti lakše, onda stavite x plus 1 je t, dx je jednako dt, i x je jednako t minus 1. I onda dobijete integral t minus 1 puta t ln t dt. I onda njega rešavate. Ali ga opet rešavate isto. Znači, opet vam je ln t u. A ovo ostalo. Pa ja, ok. Eto, pokušajte, evo vam, jeste uslikali? Jeste uslikali? Svi su uslikali. Ok, idem ja na sljedeći. Sljedeći mi je bio integral dx kroz kosinus na četvrt x. E sad, kad vidite integrale s trigonometrijskim funkcijama, vodite računa o tome da ja na pamet znam samo osnovni i trigonometrijski identitet i one dve adicione formule sinus zbira i kosinus zbira razlike i kosinus zbira razlike, i da znači neću vam dati integral koji ja ne znam da uradim na pamet. Prema tome, ovdje mora biti nešto jednostavno da se može doći do rešenja. Znači, samo vidite, sačekaj Irma. Ok. Znači, kad vidite ovakav trigonometrijski, pita Irma, hajde. Znači, vodite računa o tome da sigurno neću dati ništa komplikovano, jer ne radimo one komplikovanije trigonometrijske smene. Hajde, Irma, sad pitaj. Pa će ovaj integral zapisati dok Irma piše pitanje 1 kroz kosinus na četvrt x dx.
Možeš ti da koristiš šta god hoćeš ako želiš. Kako ga ti zna? Nemaš ništa ti izvoditi, samo napiši. Ako želiš da koristiš neke smene koje znaš na pamet, samo izvoli. Napiši koristim ovu smenu i to će. Ok. Kako ja mogu da zapišem ovu jedinicu? Trigonometrija u pitanju. Kako mogu da zapišem jedinicu? Kad je trigonometrija u pitanju, kako pišem jedinicu? Jeste. Znači sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x kroz kosinus na četvrtu x dx. Ok. Sad mogu da razdvojim na dva i dobit ću jedan tablični, jel da? Sinus na kvadrat x kroz kosinus na četvrtu x plus kosinus na kvadrat x kroz kosinus na četvrtu x dx. I kad kratim ovo tu, dobit ću ovde tablični. Šta dalje mogu da uradim? Znači sad me kopka šta ću da radim s ovim sinus na kvadrat x kroz kosinus na četvrtu x. Jao, ali ja volim one zadatke u kojima su i smena i njen izvod. Ovo mogu da napišem kao sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x puta 1 kroz kosinus na kvadrat x dx plus integral dx kroz kosinus na kvadrat x. Vidite li ovde smenu? Ovo je tablični, je li tako? To je tangens x. Okay. Ako ovde uvedem smenu tangens x je jednako t, šta je izvod od tangens x? Šta je izvod od tangens x? Imate li negde tablicu izvoda? Izvod od tangens x, a 1 kroz kosinus, ja samo jer me zna. Ovo će biti dt, ok? Pa znači imam, ovo je dt, a ovo tu će biti šta? T na kvadrat, ok? Pa sam onda opet dobila tablični, to će biti t na treću trećina. Pa je ovaj čitav integral jednak. Znači integral od t na kvadrat dt plus tangens x. Ok, pa će to biti jednako t na treću trećina plus tangens x plus c, i onda je to jednako tangens na treću x jedna trećina plus tangens x i plus c. Smanjim, ne vezi imam vreme mesta da uradim sve. Znači, kad pogledate integral koji bi vrlo teško rešili da malo ne izmozgate, pokušajte prvo s ovom jedinicom. Ok? Je li jasno što smo uradili ovde? Ahmede? Ili će biti jasno nekad?
Vidim da niko neće da priča sa mnom, čak ni Irma. Irma, jesi to negde na kafi na moj? Šans. Pa zato što smo stavili da je tangens x je t, zato što imamo izvod od tangens x, vidiš. Tangens x je t jer imamo njegov izvod. Izvod od tangens x imamo. Okay. Zato je tangens x t. Je li jasno, Ahmede? Integral tangens, mislim na treću, x dx. Jednako je. Kuku meni, šta ću sad s njim? To će biti integral sinus na treću x kroz kosinus na treću x. I pošto mi je kosinus u nazivniku dx, pokušam, hoću da uvedem smenu kosinus x je t minus sinus x dx je dt. Što znači da mi u brojniku treba samo jedan sinus x. Pa onda ovaj sinus na treću x napišem kao jednako je integral sinus x puta sinus na kvadrat x kroz kosinus na treću x dx. Sinus x dx mi treba kao dt, to će mi biti dt, to mi treba. Znači još sinus x, ovaj sinus na kvadrat x treba da napišem preko kosinusa, što srećom mogu. 1 minus kosinus na kvadrat x sinus x dx kroz kosinus na treću x. Ok, i sad uvedem smenu, vidite da sad mogu da uvedem smenu kosinus x je t. Minus sinus x dx je dt. Te, i pošto ja nemam minus sinus x, ali imam sinus x dx, znači napišem sinus x dx je minus dt. I pogledam šta dobijem. Biće jednako integral 1 minus t na kvadrat, minus je ispred, kroz t na treću dt. Jel znam ovog da rešim? Znamo li ovo da rešimo? Ovo smo radili prve sedmice kad smo radili. Ovo smo radili prve sedmice kad smo radili integrale, znači ovakve integrale. Zato sam vam rekla, svi integrali koje radimo ili su tablični, ili su ovi ispitni, ili su elementi ispitnih. Ovo što danas radimo su mogući ispitni, pa ćemo iduće sedmice da pređemo na određene integrale, onda one sedmice odmah posle nove godine kad budete imali online nastavu, profesorica Erna će vam uvesti diferencijalne jednačine i onda ćemo njih raditi do kraja i to je to. Okay. Znači ovaj prvi je kad se krati
dt kroz t, a to će biti ln apsolutno t plus c, minus, ovo je t na minus treću, bit će t na minus 2 kroz minus 2 i plus c. I samo vratim smenu. Smena je bila kosinus x, znači bit će jednako ln kosinus x plus 1 kroz 2 kosinus na kvadrat x i plus c. Mi smo završili i ovaj zadatak. Imamo mjesta za još jedan zadatak. Imamo li mjesta za ovaj? Ne. Imamo mjesta za ovaj zadatak. Integral koren iz x kroz 1 minus x koren iz x, da se čovjek ubije dx, jel da? Kad vidimo ovakav zadatak od koga nam se plače, onda skontamo, pošto ima korenje, a nije onaj koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat, bit će da je neka smena. Sad, bilo bi mi zgodno, znači ako ga zapišem ovako, to je integral koren iz x dx, kroz koren iz 1 minus x korena iz x. Bilo bi mi zgodno da uvedem neku smenu tako da ovo gore bude njen izvod. Šta će biti, šta da uvedem kao smenu ako bi ovo trebalo da bude njen izvor. Ako bih uzela čitav ovaj koren u nazivniku, imala bih 1 kroz 2 korena, znači to nije. Pa i da pokušam ovu podkorenu veličinu. Ako uvedem smenu 1 minus x koren iz x je t, ovo je 1 minus x na 3 polovine. Jel' tako, x puta x na 1 polovinu, to je x na 3 polovine, je t. Pa sad tražim izvod, minus 3 polovine, x na 3 polovine minus 1, 1 polovina je dt, opa, pošto je to koren iz x, a ja imam koren iz x dx, znači dx ovdje fali, ostaje mi da je koren iz x dx jednako minus 2 trećine dt. Super, jednako je minus 2 trećine integral od, to će biti dt sa koren iz t, ovo smo radili prve sedmice, minus 2 trećine integral t na minus 1 polovinu dt, jednako je minus 2 trećine t na 1 polovinu kroz 1 polovinu, pomnožit će se plus c, i onda je to jednako minus 4 trećine koren iz 1 minus x koren iz x, i plus c. Jupi, uradili smo još jedan zadatak. Jesu svi tako srećni kao i ja. Evo Irma. Evo sad ću ja provjerim u zbirci, ja mislim da jeste.
Gdje mi je taj integral, ne pada ta sok? Integral. Šest od tri je dva. Šest, tri. Minus četiri trećine, ja. Tačno. Aha, minus. Ma ja. Eto ga, to je to. Idem ja na sljedeći zadatak. Jeste usnimili? Dobro, znači integrali se, naravno, praksa u integralima se stiče tako što vežbate. Ali kad pogledate neki ovakav integral koji nije očigledno parcijalna, znači pogledate šta imate uz dx i vidite da li ja tu imam i smenu i njen izvid da dođe na nešto što mi liči na tablični integral. I nemojte da vas buni ovo kad je dt kroz koren iz t, to je t na minus jednu polovinu, to je tablični. Nemojte se ono... Jeste, mora kod kuće malo sve to da se prođe. Dobro, to su bili 1, 2, 3. Idemo na... Znači, to su bili 2, 3, 4, imamo još 1, 2, 3, 4, 5, 6, imamo 7, imamo još samo 3 integrala. Sad ću ja odmah ovdje napisati ovaj 1 koji smo radili danas na nastavi i pitati da li je to tablični, da li je to urađeno u materijalima. Eto, vidite, uradili smo ga. Nisam siguran da smo radili baš ovaj. Ali u svakom slučaju znam da je urađen u materijalima. E, dobro, znači ja sad radim novi. Integral. Ovo je malo lakši. Pa ćemo onda oni malo teži. S tim da ovaj neću uraditi do kraja jer se ovaj svodi na nešto što smo već radili. Integral koji ima x, e na x na kvadrat. Jedan plus x na kvadrat u zagradi. Gde je x? Kada imate e na x na kvadrat, odmah vidite da moram da stavim x na kvadrat je t. I imam x dx za dt. Znači ovo mora, pošto ne može da bude t na nešto, da je 2x, još bi mogli da radimo, ali ovo e na x na kvadrat definitivno, znači da x na kvadrat mora da bude t, a imamo ovdje još plus ovaj x dx, vrlo zgodno. Znači, 2x dx je dt, pa će biti x dx je jedna polovina dt. Pa će to biti jednako jedna polovina integral e na t, 1 plus t na kvadrat, dt. I to sad zbir, jedna polovina je ispred, integral e na t dt plus jedna polovina
Da, ali nismo radili ovaj. Integral t na kvadrat e na t dt, a ovaj integral se radi dva puta parcijalno. Prvi put je t na kvadrat je u, a drugi put je t je u. I prema tome ovaj integral ja smatram da je rešen. Ovo je tablični. Ok. I nemam nameru ovo da radim do kraja, jer ovo bi trebalo da znate od prošlog puta. Znači, ovaj integral direktno dva puta parcijalna. I onda nam ostaje samo još jedan integral da uradimo i vodite računa, ovaj integral je, ja ne znam zašto nije urađen u materijalima, trebalo bi da bude. Jeste, 1 plus t, bravo. Jer x na kvadrat je t, znači ovde se radi samo jednom parcijalna. Samo jednom parcijalna, radili smo prošli put ovakvih integrala, prema tome ovo dalje znate da uradite, bravo Irma. U stvari, bravo Ahmede, Sediću. Ok. Ostaje nam samo još jedan integral, ovaj je malo teži integral. E na a x kosinus bx dx. Znači, ovo smo radili prošli put nešto slično. Jesmo li radili baš ove, Irma? Irma, nismo, ok. Ovo je onaj integral koji se radi dva puta parcijalno, pa se piše i jednako. Radili smo sličan jedan sigurno prošli put i jedan od njih je rešen u materijalima. Može da bude e na ax sinus bx. Irma. Irma. To je bilo zvanje. Ok. Znači, može biti e na x sinus 2x dx, e na minus x kosinus x dx, tako, ali u svakom slučaju može da dođe, ukoliko vam neko bude jako ljut na ispitu i ovakav zadatak, ili ukoliko drugi budu lakši sa ovim a i b i samo morate o njima da vodite računa. U svakom slučaju je dva puta parcijalna. E sad, lakše mi je možda da stavim da je kosinus bx je u. Pa će biti izvod od kosinus bx je minus sinus bx puta izvod od bx je b. Minus b sinus bx dx je du. Onda mi ostaje da je e na ax dx dv, pa je integral od ovoga, to je onaj kad ne morate da uvedete smenu nego koristite onu teoremu za linearnu, znači bit će 1 kroz a, e na ax je v. Pa je to jednako, uv, 1 kroz a, e na ax kosinus bx minus, pošto tu ima minus, bit će plus. B kroz a, integral e na ax sinus bx dx. I sećate se da sam prošli put rekla da ako ste uzeli prvi put da je kosinus x u,
Onda i sledeći put uzmete sinus x je u. Znači sad ponovo ide parcijalna sinus bx je u. Izvod od sinus x je kosinus x puta izvod od bx je b. Znači b kosinus bx, dx je du. Ovamo je ponovo e na e na a x dx je dv, isto kao malo pre, 1 kroz a, e na a x je v. Pa ćemo dobiti 1 kroz a, e na a x kosinus bx, plus b kroz a, što množi u v, 1 kroz a sinus bx, e na ax, minus integral v du, to će biti b kroz a, e na ax kosinus bx dx. Ok. Što nam je i? Jel' tako? Ovo integral nam je i. Pa imamo i jednako 1 kroz a e na ax kosinus bx plus b kroz a na kvadrat e na ax sinus bx minus b na kvadrat kroz a na kvadrat i. Jako bitno da ovde dobijete minus, osim ako su tu neki minusi, ali ne mogu da budu minusi jer su kvadrati, da bi kad bi sabrali da su ovde obe jedinice, da dobijete 2 i. Ovako vi imate 1 plus b na kvadrat kroz a na kvadrat i jednako je, ja ću staviti e na ax, mi stavit ću 1 kroz a na kvadrat, a a kosinus bx plus b sinus bx. I sad se tu samo još malo sredi, ovo je a na kvadrat plus b na kvadrat kroz a na kvadrat i jednako je 1 kroz a na kvadrat e na a x a kosinus bx plus b sinus bx i onda je, ovi se krate, a na kvadrat i a na kvadrat i dobijete da je i jednako e na ax a kosinus bx plus b sinus bx kroz a na kvadrat plus b na kvadrat plus c.
Eto ga, ja sam završila za danas i to tačno na vreme. Imate li pitanja? Znači, ovakav sličan smo radili, samo što je ovaj sa opštim brojevima. I u principu vi znate da ga uradite, jedino što studente može zbuniti, to je ovo ovde sabiranje. Na kraju, kako god ga uradili na ispitu, dobro ga uradili ako dođe. Ovo ovde bi trebalo da podelite, znači u ovom redu bi trebalo da podelite, je li tako? Međutim, ja sam to sredila da mi se krate a na kvadrat i a na kvadrat, jer sam ovde izdvojila 1 kroz a na kvadrat da bi mi se to pokratilo. Kako god dobili, znači vi odavde možete da dobijete da je i jednako 1 kroz a e na ax, znači sve ovo tu, sve ovo sve to podeljeno sa svim ovim što ću sad obeležiti plavo ili sa ovom zagradom podeljeno s plavim i to je to. I ja sam zadovoljna i plus C. Što se mene tiče to je ok da tako dobijete. Znači sve ovo crveno kroz ovo plavo plus C. Ako znate da sredite dobro i znali da sredite, ako ne možete na ispitu da sredite pa nije problem. Jel sad sve okej? Okej. Pozdravljam vas, vidimo se iduće sedmice, nadam se da iduće sedmice neću morati da odložim nastavu. Ove sedmice sam morala da odložim zato što sam vozila, moja ćerka je našla devet pasa malih ostavljenih, čovek ih je neki izbacio, ostavio ih je bez majke, koji nisu ni progledali, znači nemaju ni